imam gde da ode, mene narod voli, a tebe, daj Bože, koske čitave da ti budu. Razbiće te ko... Evo, ja ti kažem, ja ću te razbiti prva kad te nađem. Ajde, bre, nosite se, bre, naslenici, bre. Nosite se, bre, naslenici, baba te gleda, bre. Ovo ćeš smrdoljo da nastupaš. Te sramota. Mrš, bre, ti glibavcu jedan štrokavi, brada ti. Mrš, mrš, odronu muški. Tata ti odroni, mama. Odronu muški. Hoćeš da staviš nešto u papu? Odronu, odrončino jedna. Ti ne pršina ne ide. Pretnje, bre, oni će da biju ovde po realitiju. Ti se kurči ovde, kurče, čekate na svakom ćošku te čekaju. Veruj mi, na svakom ćošku. A kurči se ti nad mimom od 50 kila. Pa kurči se ti nad mimom od 50 kila, bre, kurči se. Čekaju te napolju. Nisi ni sve, umeš. Nisi ni svesna. Čekat ću vas ja, sam ću vas čekam. Ajde, od kvari mi dan. Ajde, ja majku za to. Ajde, ne pisaj. Ja majku, vidjet ćeš. Nećeš ti moje mami ni da priđeš. Ma, ba, svršit ću ti mami nećeš usta. Nećeš ni da izađeš napolju. Ko će da te slome? Vjeruj mi, ti majku, za sva... Kao te slome? Vjeruj mi da su da ti slome, razumeš odbru jedan muški? Ajde, ti majku, vidjet ćeš. Ma, tvoju bre, možda tvoju već napolju. Ja ti kažem da ću da ti... Marš! I tebi i tima koji ne čekaju. Čekaju te, ne znaš za kim se kačiš, razumeš? Ajde, ja svestan. Nisi svestan. A od njih boli A pušiš mi A ja jedva čekam, bre. Nikom ne boli tebe kad budeš izašao. Nima da te trte da ti oči ni spadnu, razumeš? Ajde, daj mi ruku, idemo. Eh, droljo jedna. Pa vidjet ćeš, vidjet ćeš. Majku, pre, mrš. Kao bi usta. Smrduljo jedna je familiju cijelu ti usta da ti da zapušim. Jedna raspala. Lepo sam znala, da kažem. I sve, i ko te rodio, i ko te napravio, i ko te stvorio. Ajmo... Ti onu majku usta, ko mi je žao što ne mogu... Uf! Zapela za traku, boli me za njenu traku, smrdulja jedna. Ne moram njenoj traci da vodim računa. Kide pa nek traži traku tamo, zapela mi, sjedi mi na glavu za traku. Dobro, ovde više primam i ja svojih problema, bre. Ko su oni da se istrišu na mene? Ne istrišu se... Reč mu nisam rekla. Majku, kurvo, jedna... da ti je... Aj, prestani, šta više se rendaš? A ne zna da, on ne zna... Pa šta me psuje koji... Šta radiš? Pa ti si isto psovao. Ona je mene psovala prvo! Da, ti si... Familiju mi je, pa nije, nego na porodicu. Šta sa ženom? Šta mi dira? Ti ćeš meni moju majku, odrnu jedan. Na svaki čoži će ti... Da će ti spadaju. Veruj što ti mima kaže, ja nikad ne grešim. Nikad. A setit ćeš se mene tad i moje mame kad te budu karali u bulju. Kreni se, budalete.